ostaju prve, a poslednje idu na spavanje. Prve su u štali, njivi, voćnjaku, plasteniku, za stadom, kraj šporeta i kolevke. Tako izgleda život žene na selu koja radi u tri smene, a da za to nije plaćena. Uprkos činjenici da obavljaju najveći deo posla u seoskom domaćinstvu, rade poljoprivredu i brinu o najmlađim i najstarijim članovima domaćinstva, žene su vlasnici svega 12% kuća na selu i 16% zemljišta u ruralnim područjima. Sociolozi ističu da su žene na selu dvostruko marginalizovane i da im je položaj uslovljen izrazitom imovinskom nejednakošću. Njihov socijalni status nije moguće poboljšati bez poboljšanja položaja poljoprivrednih gazdinstava koja uglavnom ne ostvaruju velike prihode. Kako živi, kako muči se, da ne kažem, možda onaj, kao pas. Pare su, to je na selo više ide to kod gazde. Gazda više ljudi, sve oni se pitaju, mislim. A ujutru, ko ustaje prvi? Ujutru ustaju sve žene prve. Žene prve, a pare kod gazde? A pare kod gazde. A ovako tokom dana žena radi... Pa dobro, sve kao muž. I ima stoka, ima da se usiri, da se pomuze, mlekar dolazi duna. Jer imaju žene u selu vremena za kafu, pa za malo razgovora? Pa slabije, evo pravo da vam kažem, niti imamo ujutru, slučajno ponekad ujutru da jednako drugi to na brzu ruku. Ko može što pre, evo. Znači nema na tenane razgovor? Nema razgovor. Na tenane živimo kikučići. Kako živi žena na selu? Kibos po terenu. Isto ki ono kučići po pozderu. Nekadašnji. Starinski pozder. Starinski. Valja ti se da poradiš i da stigneš. Noge bole, snaga izdala. Sve to u mlade dane smo radili i kuće pravili sam da nije deca, da smo unapređeni, da imala sam boleva na postelje i sve sam to radila, sad se do kraja čilo i tako. Niti neko ih pita možete li ne možete. Kako živi žena u selu, kakav je živio? Vidi kakaj, mora da je u zemlje, pa mora si nave kaljava i u štalu i u kočar i u njivu i svoj. Pa dobro, jer žena ravnopravna sa muškarcem u selu? Pa dobro, zavisi kako kuji. Kad malo stari ravnopravna, dok su mlađi kuji. A dok su mlađi? Kako se tu neka živelo? Jo, nikako lepo moja, još crnje i grđe bilo. Onda nisi male škole velike, kuje mogo, dide malo veće škole, išao kuj nije malo, nije se imalo uslovi, nije imalo ništa, ja sam govor, narnica si išao se kopaš da se leno prijemiš, da se obučiš. I loše, mislim, mi smo bile govor puno Boškoviće devojaka, momak, sad nema grdnje, ne ženjeni, sve ne ženjeni. Život na selu svakako je težak za sve, ali za žene posebno. Bez ekonomske sigurnosti, imovine, često socijalnog i zdravstvenog osiguranja, udela u odlučivanju, žene na selu se ne mogu povrediti ni sa jednom drugom društvenom grupom. Ono u čemu su prve je svakodnevni rad, u svemu ostalom one su u drugom planu. Žene na selu odmaraju samo kada završe sve poslove i to im je najveći poklon. Nema praznika sem verskih, a o godišnjem odmoru ne razmišljaju. Život žene na selu koja hoće da radi i muški i ženski posao. Ja sve radim, i sa traktor, i sa balirku, svud moram da stignem jer imam čerke, nemam sinove što kažu da nešto. De muž, tu i ja. Kad ujutru ustajete, kad uveče ležete? Pa sad malo i kasnije, oko pola šest ustajem, a preko leti kad je sezona od 4 sata. Uveče 12, 1 sat i tako ležem. U selu koliko još žena ima? Imate li sa kim da popijete kafu, porazgovarate? Da mi pravo kažem, retko, nema. Mlađi svet je otišao, stari što kažu otišao njihovim putem i nema. Sad su uslovi bolji.
žene su radile, i bačica, i domaćica, i velika stoka, i sve poradim tu na i idem tamo, izdajem na vrst toga, tamo gore 10 metara u zastuge nosim snop na leđa i stenu izbacam. Život bio loše, ali sad izgubili smo zdravlje, džabe što je sve ratnije. Što se bolje i lakše živi sad. Što se lakše, zdravlje nemamo. Oboleli. Imate li ovdje neku komšinicu, rođaku sa kojom pijete kafu? Niti idem da je pijem, niti sam kad išla, niti sam imala kada otiknem. A su bile ovdje nekad jetrve pa puno sve? Bile jetrve, imam i tu u nas i sad jedna jetrva stala. Sin umro, čovjek je umro, s nas, decamo Leposeviće, s njom pomalo tu progovorim. Ne da dalje da idem, ne mogu ovako na dve močugi. A kad ste bili mlađi, je bilo svađe među jetrvama? A da pa bilo je svašta, Boga mi. Posvadim se s mojima decama džabati s jetrvama. Bilo je toga, ali pomalo pa se pomirim. Sve na leđima. Moja snov prti dete, jedno vodi za ruku i nosi na leđima balone. Po 10 kila na leđima. Koliko daleko je izvor odavde? Pa daleko. Ima sat i po dide, do izvora. Sat i po ima dide, dok zavati i dok dođe, sat i po. I sve je... Sve je nošeno, tako. Sve tako nošeno i tako smo se borili. Za pranje, za kuvanje, za sve. Za stoku. I za stoku. E sad sam izgubila zdravlje, izgubila živce i nema više života. A voda stigla. A voda stigla, sad možda se živi, jel kasno? Zaseoku Pršić je u Krivoj Reci slika manje više slična kao i u ostalim selima. Prazne kuće, neki i pred rušenjem, štale bez stoke, dvorišta bez tragova u snegu.
Jedan deo meštana širom Srbije, drugi u inostranstvu, a treći, onaj najmalobrojniji, sreli smo na uskom seoskom putu. Mi imamo svega i svačega, radimo, leti, imamo malinu, imamo krompir, sejamo pasulj, imam ovce, imam svinje, imam kokoške, imam, postrmimo lepo, ali kad zatvori put, znači nemamo ništa. Živite sami sa kim? Živim sa sinem mojem i tako, nije se ženio, neće, kaže, neće ni jedna u krivu reku. Kako neću u krivu reku kad sve ja odavde živim? Odavde ima para, ima svega. Sa, mi smo tamo iz Rokca. Znači vi ste došli u Krivu reku? Da, ja sam došla, boga mi. Niti imao kola, ni savne, ni plug, ni oralo, ni ništa. Ja sam za njega volela i za njega sam došla. Stvarno. Četiri deteta sam rodila i sve sam išla, tri ćerke sam rodila i do sina sam došla. Ali kaže, neće da se udaju dokle volja stan u brusu, gde da ga nađem, od čega? Ja lepo živim sa sinem mojim, samo da je da mi se oženi. Eto, toliko. Počele Albanke da dolaze? Ja ne mogu Albanke da, ne volim ih, stvarno, ne volim ih. Ja ti pričam ko moje ćeri. Ne volim Albanke, ja volim odavde, stvarno volim srpsku, stvarno domaćicu neku da imam. Imam sve u kući, da uđeš u kuću, da vidiš šta sve imamo mi. Mi svi tu imamo sve, ali to omalili smo. Ja i moje jetrovi, ovaj i Toma, i moj sin, i ovi tamo dva, tri šajće, i tamo dva, tri u selu, i to ti je to. I kako se slažete ovde u selu? Pa lepo, lepo. Pijemo grelicu, jedemo suvo meso, pečenje, eto. Tako. Žene su najvažniji faktor opstanka sela i zbog toga od poboljšanja uslova njihovog života zavisi da li će se Srbija pretvoriti u prenaseljene gradove okružene pustoši. Međutim, ma kako težak bio život žene na selu, one starije nikada se ne bi odlučile za odlazak u grad. Mene bilo slađe na selo da živim, no sad što žive i gospodje na grad. Ja sam bila u Leposaviće u sredine. Ceo red stanova tamo, ceo red ispod mene tamo, samo vidiš kese vuču i ka kući, kesu ka kući, Jarko, jao, majko, kak je život, a mi radimo, radimo sa sela, idemo u njivu, podranimo, pa imamo sve da uzmemo, ne idemo da kupimo, no imamo da idemo u bajču da tkinemo, pa da jemo taze, pa lepo, pa zdravo. I ono sad što kupe, sve nedrovo, ja, moja čerka kupi, ja ga dva dana zrimo, sad treći dan ga batim. Ne mogu, reko, ja malo ovo da jedem. Što reko sam, nije go slatko, kad sam je bilo na selu slatko, Boga mi. E pa kaže, ti ide na selo radi, pa jedi. Reko da mogu da radim, da sam mogla, radila sam, sad više ne mogu. I vi radite. Tako se spadio se i ono, ko će sluša? Niko. U Stanuloviće najstarija sam ja. Sve to, jo, ima još jedna starija žena od mene. 4 godine, ona iz Iričića. 4 godine ona je starija, a ja ovo drugo, ja. Imam blizu 80 godina. A vidite kako se živi sad, kako mladi žive, evo tu su vaši praunučići. Ako imam dosta unučići, praunučići, pa žive. Igraju se tamo, šantaraju, moja deca nešto malakadno. Dižem ga iz kreveta, ajde čuva svinja, ajde čuva jagaca, ajde čuva. A ste to videli da... sad, deca imaju mobilne telefone, kompjuter, kako ne su smo to znali, deca? Ne smo znali to ni šta je. Ni telefon, ni radio, ni ništa. Ni televizor, ništa, sad to sve zna, dok kako koji ide, ono samo nauči to nos. Po putu samo to nauči nos. Rekao, tako, žene kese, deca telefone, zavi se postavljene, pa narita visino, ne prozore, mene se ono ne sviđa. Mene je lašla je selo, ali neće narod sve na selo. Da neko sluša, ja bih rekao, neće, ko me sluša. Prvo moj ne da sluša. Šta vi savjetujete vašu decu, unuke, unučice? Ja i savjetujem da rade. Da rade, sve što ima da se radi, da rade. E što se radi, ima se, što se ne radi, nema, Boga mi. U selu dođe samo prazno, nema, ni bajče, ništa, nema, da tkine za pijetu. Nema, niko ne radi. Sve to za pare tako radi, muče se. A da li bi to moglo da se oživi, da li bi to možda neko htio da se vrati? Pa ko mene pita, bi mene pitali, ja bi se vrnula, niko ne pita. Ja bi moja se vrnula, zemlje ima, bajča ima podovdu, njiva stoji još, može se ore, livada stoji, može se još kosti, onda jedan gora nad kostim livade, on Bog mi drži, ovce drži krave i lepše živi i nosi ju iz dole. Koliko ste vi imali krava? Boga mi sam nekad 5 muzla.
pet. Koliko je to bilo mleka dnevno? Oj, koliko, ti mi šmerila sam. Koliko mi treba čelja da mi mogu da stignem da posipim. Oj, imam sinje i guriće, pa tu ne sinjam. Sinje porastu, guriće, prodamo, zakoljimo, jedemo, lepo se živjelo. Sad. I moglo da se živi na selu? Boga mi moglo. Boga mi moglo divno da se živi, bolje na sasnu. Po moje, da, sad kako ko voli. A sad kažu da je teško na selu? E, Boga mi nema, da je treba da spadne ko noć prodavnice, gotovo oduzeš, mi treba da zapneš, da radiš, pa da imaš sa sebe. Pa sad ima struja, ima voda, ima put, lepše bi se sad sve djelo. Ima, a života, kažu, nema na selu. Ima, da te da rade. Sad je bolje ima da na selu ono ranira, ne nije se oralo sa volovima, pluku na oralo, drveno. Moj otac ora, ja mu vodim krave, drljaču, tamo srp, žnjemo. Sada sve mašine može da radu selo i put da se otvori, kad bi to put se otvorio i da bi se to moglo dolaziti sa vožnjom, ja mislim da bi se neko voleo vratiti na selo. A što neće devojke da se udaju na selo, da zasnivaju porodice, da rađaju decu? Pa šta znam ja to sad, ova pogonija se sve drugi se bačajilo, nije ga nije da pita oca i majka, da se ko snjuči, bilo kako bilo on zavrnuti iđe. Nije biralo domaćinstvo, ne bira se. Snjuši se dva i uzmi se. Zadu, drugim stanju ko su daje, to pre bilo za bruku, za to nešto. A kako to da je sad i veći broj razvoda? Pre ste vi teže živeli, veće zajednice su bile, veće obaveze, mnogo se radilo, a brakovi su opstajali. Sad, malo, malo pa razvod. Pre trpele žene ljude, nije, čim se poreču da se razvoje, no se trpi, mora da se radi, bez čoveka ne može živi. A sad je da, poreču se, razveli se, uzeli se, nema mjesta dana, razveli smo, to nije ni dadba, ni život, nije se bogati. Za moj račun, za moje godine, što sam ja zapamtila. Selima Bruske opštine devojaka gotovo da i nema. U potrazi za boljim životom odlaze u grad, dok u selima na desetine mladića ostaje na svojim ognjištima, na kojima se po svemu sudeći neće čuti plač novorođenčadi. Samo u Batutu u ovom trenutku ima oko 120 momaka, od kojih su mnogi već u poznim godinama. Neki od njih mlade su našli u Albaniji.
Evo, mi smo od selo Rajse. Zovem se Žarko Zdravković, selo Rajse. Oženio sam se prije 8 godina. Žena mi iz Kadra. Imam jednog deta, sina. On se zove Dalibor. Ovdje živimo, tu radimo i tako. Obrađujete zemlju? Da, obrađujemo maline, pine, šljive i to je. Kako to da ste otišli u Albaniju za devojku, zar u Srbiji nije bilo devojke za vas? Boga, teško ko ja bi ovo došao. Da pričamo realno, selo je ko selo. Neće na izgrada po selu, već i nema tu devojke. Išli smo tamo, uzeli smo je tamo, sad znam. Za mene je dobro, nemate šta da kažem, da je loša. I za kuću, i za njivu, i za livadu, za sve je, brate. A kako su vas dočekali tamo njeni? Lepo, fino. Tamo su isto svadbu pravili, lepo ne dočekali, ispratili. Kad god ti iđemo tamo, dočeku ne lepo, gostoprimljivo. Nemamo reči bar za njih. Idete često? Idemo, da, često idemo tamo kod njih. Ko ima pare. Da. I tako, to je to. Zdravo, koji je Igor? Sala Batute. Ženio sam se pre 2 godine. Natarala me muka, morao sam da idem za Albaniju, muka me natarala, morao sam, šta radim. Mnogi značaj žene u porodici shvate tek kada ostanu sami, kao što je to slučaj sa Radoljubom Spasićem iz Vitoša, koji nakon smrti svoje supruge sam obavlja sve kućne poslove. Perem sam, mesim sam, spremam sam. A ste to nekad radili pre? Nikad. Znači, nevolja naterala? Nevolja naterala se, mora sve da se radi. Nikad ne osam. Ja nisam sirek, ja uzudam dok mi žena ne prinese da imam. Sad, a sad može. Sad sam pravio sirek, lep sam prodao kraje. Pa dobro, vidite sad šta znači žena? Pa vidim sad, ali da mi je sa danjem ovo vreme onda se ženi ja bi ovako držao. Ali onda nismo znali, još mi je stari po i grdi smo bili za žene nego sad mladi. A sad ovi mladi? Pa sad ovi mladi drugše. Drugi oni pobolje tele, bogaj. I bre, svakome sam rekao, ceni ženu bre, ceni ženu, vikuju su, ali ima neki još, pa budale, daju zor, samo sad je druga priča, ranije opasno bilo. I već ovdje neki... Znači za žene bilo gore pre? Ej bre, selu, pre bilo gore. Ej bre, pa to bilo da žene, pa znaš ti da od neki pobili ženi čoveče? Šta jednostavno bije? Bije, pa gledao sam kad je bije drvenom vilom ovdje, bije ženu istokino, sad neće ni kravu ljude bije, ni volova, onako bre. Što sam ranije, ja to gledao, s mojim očima, nije da mi neki pričao. Sad slabo, ženi slabo bivić, a prošlo to vreme. Znači, šta vi kažete, čuvajte žene. Pa svako mlade radi, čuvajte žene i poštite žene. Bez žene teško do Boga, ali kad... Sad se to prošlo, sad meni to ja bi pričam. Selo u Srbiji se menja na dva jednako pogubna načina, ali ono što se ne menja i nikada neće je da bez žena nema ni sela.